Evo, prijatelji, da vam se javimo. E, a da vidite moju curicu. Pogledajte kosu, ne znam, hoćete vidjeti. Pogledajte kakva je crvena, okreni se onako. Ovako, još. To jest nije crvena, nego je, koja je to boja, Vanessa? Pink nešto. Violet. Farbala ju je Vanja juče. Papi nas tamo čeka. Papi čeka da idemo da jedemo. Mi smo sada u kanton Thurgau. Došli smo da Patrik poseti grob svog oca. Stani, Vanessa. I došli smo da jedemo i da idemo na jezero. A papi je rekao, pošto je moj muž ovdje živeo, rekao da je ovdje najbolji kebab. Pa ćemo ići da eno tamo, vidite, to žuto. Pa ćemo ići da papamo nešto, jer ja sam, ljudi, jela samo bananu jednu, a sada je pola tri. Ja sam samo dva... Dva hleba pojela, jel da? Dok čekamo našu hranu. Štucaš? Kako ti je lijepa boja kose, Vanessa. Ljudi, uzela cheeseburger i baš mi je super, rekla sam puno ljuto, a papi je uzeo kebab. A Vanessa je unutra negde, otišao da gleda crtanicu. I Vanessa je dobila kebab box. A u Vanessa, ovo jako tvoje lepo izgleda, Miki. I naravno, najeli smo se. I ja, ljudi, ponela sam ruksak, jel da? I stavila tamo na stolicu, aj pređi, Vanessa. Stavila na stolicu i mi izlazimo i doviđenja, svi ruksak ostavim. I zove me dečko tamo, jedan kaže, halo, halo, ovo vaša torba. Ja, rekao, jest. Oh, Vanessa, preko! Idemo sad na jezero. I se najela, Vanessa. Još eno, poneli smo što je tebi ostalo, papi i ja smo pojeli sve. Ju, papi vozi krompire. Vidi što sam dobila. Bombon, a? U ustima, jel da? Idemo sada da se malo prošetamo. Stigli smo u Arbon. Ljudi, patika mi škripi strašno. Ovdje smo mi često dolazili, ali Vanessa je bila mala. Pa rekao, ajde, lepo vrijeme, pa da malo prošetamo. E, ovdje nikad nisam bila. Da je sad nas papi vodi. Ovo je dvorac neki. Schloss Arbon. Jo, mala ptičica. Njoj što je slatka. Aj, ti si mi slatka. I papi je sladak. Sladak kao malaka. Papi je sladak kao so. Kao sus. Pogledajte ovo, prijatelji. Gde se gore penja? Vanessa! Pogledajte ovo, ljudi. Ovo vam je Bodensee. Naravno, morali smo da dođemo i na igralište. Aha. Šta je bilo? Vruće? Ešte August Hiris Feska. 1. augusta je ovdje velika fešta.
Alergija? Opet? Majku mu milu. Pogledajte ljudi, ovo je kao more. Eto, skini patike i čarape pa možeš da pokosiš nogice. Kaži mami, jel je hladna voda? Ja, vidi on, hoće u vodu kuca, vidi ga. Vidi ga, on hoće još da pliva. Vanessa, kakva je voda? Ledena, jel da? Ne da mama pipne rukom. Nije baš. Nije dobro. Da ti mama da ruku? Ti bi sad plivala, jel da? Sve nemoj da upadneš, molim te, nemamo rezervnu garderobu. Ovo je ljudi kao more. Ovo je kao more, ljudi. Skroz tamo iza ide. I pipla sam vodu, nije hladna. A sunce prži samo tako. Evo ga labud. Sad se čisti, vidiš, kupao si, sad se čisti. Gde ideš? Ćao! Ćao! Kako je fino! Daj male patike, šta li su? Ala bi se mama bučnula sada. Čista voda, samo mene vaseri. Stvarno čista voda. Ala bi ja njega gurnula, ljudi, sada. Ja bi njega tako gurnula. Ali jako je čista voda. Baš je čista voda. I ja isto imam, bar kad sam ušla u vodu imala sam želju sam da se onako bučnem. Nisam rekla, tamo su vam preko Austrija i Nemačka. Tako kad kolima idemo za Srbiju, onda prolazimo ovim delom tamo, pored Bodenze, i ulazimo u drugu zemlju. A Vanessa hoće i hoće da se kupa, a nismo kupaći poneli. Kaže, nema veze mama, ja ću i u gaćicama da se kupam. Ali videla je da ovdje deca plivaju. Ali ne može, nemamo ni peške, nemamo ništa. Mada bi drage volje da se kupa, ali ne možemo. Evo je, stiže. Šta je? Jesi mokra? Stvarno? Mogu da... Da staneš? Da, i onda... Malo je duboka voda, jel da? Ali mogu?
Ne možeš se kupat, sada idemo da jedemo sladoled i papi i mami da piju kafu. Može, ajmo idemo. Sada sam Vanesu odvojila od vode. Našla je pužiće, našla je školjkice. Ajde, pokup, idemo, eno, papi otišao, Vanesa. Eno ga, papi. Ćao, čao, Bodenze, do sljedećeg puta. Idemo na sladoled sada i na kaficu. Kao, papi, glase und kafe. Muž plaća. Evo je lepotica, evo je lepotica, stiže i ona. Sve mokre, mokar šorci, jel da? Nema veze, osušit će se. Ovdje je baš toplo, ljudi. Ne idemo na Ivanesa, nemamo vremena. Ljubavi! Ajde! A vidi guzica što ti mokra i prljava. Genau. Da vidim sladoled? To je odavde sladoled, mislim. Da su ga ovdje pravili. Bite! Jesi dala čiki pare? Evo, dečko svira i Vanesa rekla, mamo, daj mi novaca da mu dam. Evo, ljudi. Sladoled, kafa, voda, sladoled. Pistači? Ne, došli smo u Ladovinu, popijemo kafu, ovo sve pojedemo i idemo kući. Jesi se lijepo provela, Vanesa? Vanesa je rekla zašto ne živimo ovdje, jel da? Nije ti fino? Pošto oni ne žele sa mnom preko mosta, lenji su, ja idem sama. Kako je lepo, ljudi. Stvarno imam osjećaj kao da sam na moru negdje. Lepotice, gdje su te lepotice? Oh, fin u hladovini. Mogu vam reći, ovaj Arbon je jako lepo sređen grad. Nema prljavštine, znači ništa, ništa. Pun cveća, prelepo.
Evo, ljudi, idemo kući sada, dosta je bilo za danas. Ne znam ni koliko je sati sada. Našetali smo se, najeli smo se. Je ti lijepo bilo? Ja. Osim malo mami vode. I napokon idemo kući. Baš smo se lijepo proveli. A kad smo dolazili ovdje, muž se izgubio pa smo malo duže putovali, je skrenuo sa autoputa, išao je kroz selca, neka, Bože, sačuvaj, izgubili smo se komplet. Samo A, sušit će se. Prave švajcarske kućice. Kao, Patrik? Richtige Schweizerhäuser. Prava švajcarska kuća. Jo. Stigli smo napokon kući. Vanessa je otišla da se igra. Sva sam razmazana, ljudi. Sve mi se šminka, to je kreon razmazan, nema veze. Tako se idem tuširat. Kažem, stigli smo kući. Sad ćemo da popijemo kafu. Spremamo se za sutrašnji ponedeljak. Škola. Vanessa ima još sljedeće nedelje školu, Vanja isto, kako mešam imena. Vanja još sljedeće nedelje radi i onda su na godišnjem. Vanessa ima ferije, tako da eto prijatelji, ovo bi bio kratki slatki video, uživali smo danas, baš nam je bilo lepo. Pa eto prijatelji, da, htjela bi da vam se zahvalim na 500 pratilaca. Baš sam happy, drago mi je. Eto, ko nas nije zapratio, neka nas zaprati, džaba je, ne košta vas ništa. I eto, prijatelji, to bi bilo to. Čujemo se i vidimo se koji drugi dan. Lep pozdrav!